Veče i tebi. Vraćamo se na to prvo predstavljanje. Znam da ti ovako uvijek imaš razlog da ne voliš da pričaš, da voliš više da pevaš. I je li ti tad bilo okej na audiciji? Jel su te mnogo nešto pitali ili su te pustili da pevaš? Pa, pustili su me da pevam, ali sam imala ogromnu tremu. Jedna sam i počela, ne znam ni kako sam, stvarno. Pitali su me šta ćeš pevati i ja sam rekla pojma, ne, oni su... Ne znam, bilo je stravično. Dobro, nadam se da neće biti tako u finalu. Sad ti se opustila, navikla na ove divne, ne znaš da svi stoji iza tebe. A šta ti očekuješ od finala, Milice? Pa prvenstveno da sve ispadne dobro, da bude veselo i tako. Ma veselo će da bude, to je sigurno. A da vidimo kako je bilo prvi put kad si se ti pojavila pred našim žirijem, Milica Todorović. Jednom sam probala te tvoje usne očemera i ko će ovo ludilo da otera. Jednom sam probala iz srca da te izbrišem, al svako proleće na tebe miriše. Bravo, Milice! Bravo!